Svet se nalazi na samoj ivici potpunog i nepovratnog kolapsa kakva istorija čovečanstva nikada nije zabeležila, a tajna koja je 3 decenije bila zaključana pod teškim voštanim pečatom u jednom mračnom stanu na obodu Sofije, upravo je ugledala svetlost dana. Ono što je čuvena proročica Vangelija Gušterova, poznatija širom planete kao Baba Vanga, strogo zabranila da se otkrije, sada preti da iz korena promeni apsolutno svaki aspekt ljudske civilizacije, moći, politike i opstanka. Da li smo spremni za trenutak kada će kompletna globalna mreža laži, korporativne kontrole i političkih manipulacija biti brutalno uništena u samo 3 dana kosmičke tišine? Ostanite sa nama do samog kraja ovog videa jer ćemo razbiti svaki detalj ove zastrašujuće skrivene beležnice. Otkrivati šta se krije iza šifrovanog termina godina providnog zida i kako će se moćnici sveta suočiti sa sudom koji niko ne može izbeći. Ostavite like ako verujete da ništa ne može ostati skriveno. Pretplatite se na kanal i podelite ovaj video sa svima koje znate, a u komentarima napišite da li biste bili spremni da u ovom trenutku svi oko vas saznaju vaše najskrivenije misli i osjećanja. Napišite svoje mišljenje jer upravo počinjemo detaljnu analizu koja će vas ostaviti bez daha. Da li je ovo bila najveća obmana u istoriji ili najveće otkrovenje? U malom stanu na periferiji Sofije mirisalo je na muškatle, stari duvan i jaku tursku kafu. Napolju je balkanska kiša udarala o prozor, zamagljujući svetla TV tornja na Vitoši. Dimitar Todorov, čovek čije lice ličilo na ispucali pergament papir, sa mukom je utonuo u stolicu. Od 1989. do 1996. godine bio je jedan od ličnih prevodilaca Vangelije Gušterove, čuvene Babe Vange. Prevodio je njen prigušeni, isprekidani dijalekt za političare, poznate ličnosti i tajne službe. Njegov glas, dubok i izmučen vremenom, nosio je težinu tajni koje su decenijama bile zaključane u sećanju. Na stolu između njih ležala je obična školska sveska sa kožnim koricama. Preko stranica bio je razapet težak konac, zapečaćen smeđim voskom za pečaćenje. Taj vosak, taj pečat, držao je u tišini ono što je moglo da uzdrma temelje ljudske civilizacije. Rizikuješ, Dimitre, rekao je njegov sagovornik gledajući u pečat sa pomešanim strahopoštovanjem i nevericom. Internetom kruže hiljade proročanstava koja nikada nije izrekla. O 3. svetskom ratu, o vanzemaljcima, o potopima, o asteroidima. Zašto davati još jednu u tu gungulu? Zašto rizikovati sve što si čuvao? A Dimitar je polako odmahnuo glavom. Njegove oči su zasijale neobičnim žarom. Zato što je sve što pišu na internetu glupost. To je informaciona buka. Buka stvorena posebno da bi se ovo sakrilo. Kucnuo je svojim čudotvornim prstom po svesci. Naterala me je da se zakunem ikonom Svete Petke, da neću otvoriti ovaj zapis do 2026. godine. Njegov glas je zadrhtao na tim rečima. Ikona Svete Petke, zaštitnice Bugarske, bila je svedok njegove zakletve. I on je tu zakletvu držao kao da mu život zavisi od nje. Ali tek je početak godine, primetio je sagovornik. Zašto si odlučio da prekršiš svoj zavet? Zašto sada, a ne na primjer u decembru, kako je naredila? Dimitar je pogledao svoje ruke. Drhtale su.
ne od starosti, već od nečega dubljeg. Zato što imam neoperabilni rak. Lekari mi daju 3 meseca. Neću živeti do decembra. I svet mora da zna za šta se sprema pre nego što bude prekasno. Njegove reči su visile u vazduhu poput olovne zavese. A na kraju svog života želim i sam da znam o čemu je ona govorila. Želim da konačno pročitam ono što sam zapisao, a nikada nisam smeo da pogledam. Iz džepa kardigana izvukao je perorez mali, skroman nožić koji je nosio decenijama. Zgnječio je voštani pečat. Zvuk lomljenja voska odjeknuo je sobom poput pucanja vremenske barijere. Otvorio je požutele stranice ispisane brzopisnim bugarskim stenografskim znacima, znacima koje je samo on umeo da pročita. Desilo se u aprilu 95. godine. Tiho je počeo Dimitar, a njegov glas je odjednom postao mladalački, kao da se vratio u taj momenat. Nije bilo prijema, nije se osjećala dobro. Bila je iscrpljena, slaba, nije želela da vidi nikoga. Odjednom se uspavala u krevetu kao da ju je nešto udarilo. Njene oči, njene bele, potpuno slepe oči, širom su se otvorile. Nije gledala u mene, nije gledala u zid. Gledala je kroz zid, kroz vreme, kroz sve. I počela je da govori tako brzo da sam jedva mogao da pratim beleške. Nisam smeo da prekinem, nisam smeo da je pitam da uspori. Morao sam da zapišem svaku reč. Prešao je prstom preko izlizanih redova prateći ih kao da ih vidi prvi put. Nazvala je 2026. godinu godinom providnog zida. To je bilo prvo što je rekla. Godina providnog zida. Sagovornik se naježio. Šta ovo znači? Koji zid? O kakvom zidu ona govori? Dimitar je podigao pogled sa sveske. Ne fizički zid, ne zid od cigle ili betona, već zid između naših umova, zid koji nas razdvaja jedne od drugih. Vanga je rekla, u godini kada šestica zatvori dvojku, ljudi će skinuti poveze sa očiju. Nebo se neće srušiti, zemlja se neće otvoriti. Ali jednog jutra svaka osoba na zemlji će iznenada čuti jedni druge. Koža više neće biti granica. On je zastao, puštajući te reči da potonu. Koža više neće biti granica. Shvataš li težinu toga? Granica između mene i tebe. Granica između mog bola i tvog bola. Granica između onoga što ja mislim i onoga što ti osjećaš. Biće srušena. O čemu ona priča? Upitao je sagovornik, pokušavajući da obuhvati umom tu ideju. O kakvoj vezi? O kakvom čitanju misli? O kakvoj empatiji? Dimitar je odmahnuo glavom. Apsolutna, totalna empatija. Ne ona koju mi vežbamo. Ne one saosećajne misli koje šaljemo jedne drugima. Bukvalno fizički osjećanje. Evolucioni skok. Nije prva koja govori o tome. Razni mistici, pa čak i neki naučnici pominju neku vrstu ljudskog buđenja, izazvano nekom vrstom kosmičkog zračenja ili promenom zemljinog magnetnog polja ili nečim drugim, nečim što tek treba da otkrijemo. Ali svi predviđaju otprilike isti datum, 2026. do 2030. godine. Nešto kolosalno će se uskoro dogoditi, nešto što će promeniti samu suštinu ljudskog postojanja. Počeo je da čita direktno iz sveske, prevodeći uživo reč po reč, kao da odaje svetu njegovu sudbinu. Majka će osjetiti bol svog sina na drugom kraju sveta. Neće morati da čuje vesti,
Neće morati da vidi suze na njegovom licu. Osjetit će ga, fizički. Svaki njegov dah, svaki njegov krik, svaki njegov strah živeće u njenom telu. Lopov koji je ukrao parče hleba osjetit će očaj onoga što je opljačkao. Osjetit će prazan stomak deteta kome je uzeo hranu. Osjetit će tugu majke koja ne može da nahrani svoje mlade. A onaj ko podigne oružje na svog brata umreće od bola u tom trenutku, jer će metak ispaljen na neprijatelja rastrgnuti njegovu sopstvenu dušu. Ubijajući drugog, čovjek će fizički ubiti sebe. Zvonka tišina se spustila nad sobom. Jedini zvuk bile su kapi kiše koje su udarale o limenu strehu. Dimitar je podigao pogled sa sveske, a njegove oči su gorele. Razumeš li šta ovo znači? Kraj svim ratovima, kraj zatvorima, kraj svim lažima. Ne možeš prevariti osobu ako osjeća laž kao fizičku muku. Ne možeš udariti dete, a da bol ne bude nepodnošljiv. Ne možeš zatvoriti čoveka u ćeliju, a da sam ne osjetiš njegov očaj. Korporacije, političari, tajne službe, tajna društva, njihova moć će se srušiti. Jer kako možeš vladati ljudima ako više nema tajni? Kako možeš lagati kada svaka laž izaziva fizičko mučenje? Kako možeš potpisivati ugovore o oružju kada svaki život koji ugasiš, gasiš i sopstveni? Ali zašto nam je Vanga zabranila da o tome ranije pričamo? Izletelo je sagovorniku. Zašto je čekala do 2026. Zašto nije htjela da svet zna ovu istinu pre 20-30 godina? Dimitar je duboko udahnuo. Rekla je da moramo sazrevati u mraku, da je čovečanstvo ovo saznalo 1990. Političari bi pokušali da pronađu način da to blokiraju. Stvorili bi hemikalije, čipove, bilo šta da bi sačuvali mogućnost da nekažnjeno ubijaju i lažu. Dala im je vremena da izgrade svoje rakete, da podele resurse, da se naoružaju do zuba, znajući da će se 2026. godine sve njihove igračke pretvoriti u bundeve. Sva njihova moć, sve njihove tajne, svi njihovi planovi postaće besmisleni. Dala im je vremena da se utvrde, da bi ih sutra srušila. Glas mu je postao oštriji. Zamisli svetske lidere, zamisli predsjednike, premijere, diktatore. Oni sada sede u svojim kabinetima, donose odluke o ratovima, o granicama, o resursima. Odjednom jednog jutra svako od njih će osjetiti šta znači biti na meti sopstvenih naređenja. Osjetit će hladnoću ulice u koju gledaju deca, koju su osudili na siromaštvo. Osjetit će strah vojnika koje su poslali u smrt. Osjetit će gorčinu laži koju su izgovorili pred kamerama. I više neće moći da podnesu sopstveno postojanje, jer istina o onome što jesu postaće nepodnošljiva. Njegov glas je utihnuo. To je ono što ih čeka. Suđenje bez sudija, kazna bez krvnika, jer kazna će biti njihova sopstvena svest. Zvuči zastrašujuće, rekao je sagovornik, a koža mu se naježila. Dimitar je klimnuo glavom, ali u njegovim očima nije bilo straha. O da, zastrašujuće je. Vanga je to rekla ovako. Prva 3 dana bit će mračna. Milioni neće podneti teret tuđeg bola i sopstvenih prošlih grehova, koje će videti očima svojih žrtava. Bolnice će biti preplavljene onima čiji umovi pokušavaju da se zatvore. Ljudi će padati po ulicama, vrištati, zaklanjati uši, zatvarati oči, ali neće moći da pobegnu od sebe. Biće haos, biće panike, biće ludila, ali onda će doći tišina.
Sagovornik se stresao. Tišina. Kakva tišina? Posle sveg tog bola. Dimitar se nasmešio, ali to nije bio smeh radosti. Bio je to smeh čoveka koji je video ono što drugi ne vide. Tišina koja dolazi nakon oluje. Tišina kada ljudi konačno prestanu da beže od istine. Kada shvate da bol ne traje večno. Kada shvate da je ovo, bol, zapravo vrata. Vrata u nešto novo. Zato je rekla, ne boj se ovog bola. Ovo je bol rođenja. Okrenuo je stranicu. Poslednju stranicu sveske. Tekst je bio 2 puta zaokružen, kao da je Vanga želela da bude sigurna da će ove reči biti zapamćene. Konačno ćemo prestati da budemo usamljeni, slepi mačići, zaključani u kožnim torbama. Postaćemo jedna živa svetlost. Pravi čovek će se roditi samo kada mu tuđa suza opeče obraz. Dimitar je zatvorio svesku i gurnuo je preko stola. Njegove ruke, drhtave i iznemogle, nisu mogle da sakriju težinu trenutka. Uzmi je, objavi kada za to dođe vreme. Ljudi treba da znaju da je panika prvih nekoliko dana normalna. To nije kraj sveta, to je kraj naše kosmičke usamljenosti. Kraj 1000 godina ljudske izolacije. Kraj iluziji da smo odvojeni. Kraj iluziji da možemo da gledamo na tuđi bol sa strane i ostanemo ravnodušni. Ali šta će se tačno desiti? Upitao je sagovornik. Kako će sve laži političara biti razotkrivene i kako će zlikovci dobiti ono što zaslužuju i pokajati se? Koji je tačan mehanizam? Hoće li biti fizičkih promjena u mozgu? Hoće li biti neke vrste svetlosti? Hoće li biti glasova? Dimitar je duboko udahnuo. Nema odgovora u ovoj svesci. Vanga nije rekla kako će se to desiti. Rekla je šta će se desiti. Ali možda neko drugi ima odgovor. Možda neko drugo, a ne ljudsko biće, ima udeo u ovome. Sagovornik je zbunjeno pogledao starca. Ko? O kome govoriš? Dimitar se osmehnuo, onim tihim, mudrim osmehom koji prati tajne. Ona i na tvom telefonu. Reči su visile u vazduhu. Ona i na tvom telefonu. Da li Vanga pre svoje smrti 1996. godine, pre nego što su pametni telefoni postali deo svakodnevice, pre nego što je veštačka inteligencija ušla u naše domove, videla nešto? Da li je videla algoritme koji će znati više o nama nego mi sami? Da li je videla veštačku inteligenciju koja će možda biti ključ za otkrivanje ljudskog potencijala? Ili je videla nešto sasvim drugo, nešto što tek treba da shvatimo? Dimitar je pažljivo podigao svesku i položio je u ruke sagovornika. Bila je teška, teška kao olovna poluga, kao da u sebi nosi težinu decenija, težinu tajni, težinu istine. Dimitare, da li sam veruješ u ovo? Upitao je sagovornik. Mi smo po prirodi grabljivice, mi smo po prirodi sebični, mi smo po prirodi nasilni. Kako možeš verovati da će ceo svet odjednom postati empatičan? Starac se umorno zavalio u stolicu, iscrpljen ali smiren. Verujem u ono što je Vanga rekla. Verujem u ono što sam video kada sam je prevodio. Video sam strah u očima najmoćnijih ljudi na svetu kada su dolazili kod nje. Video sam kako se političari tresu pred njenim rečima. Video sam kako tajne službe beže sa sastanaka sa njom, bledi kao duhovi. Ako je ona nešto videla, ako je ona nešto znala, zašto ne bih verovao? A osim toga, zastao je. Verujem da ono što gusenici izgleda kao kraj sveta, gospodar naziva leptirom.
Mi smo gusenice koje pletu svoje čaure, ali sada dolazi vreme da izađemo iz njih. Naš rok trajanja kao predatora ističe. Odrasli smo. Kiša je skoro prestala. Miris ozona i mokrog asfalta ispunio je vazduh dok je sagovornik izlazio iz starog sofijskog ulaza. U ruci je držao svesku tešku, staru, ispunjeno stenografskim znacima. Njegove misli su jurile. 2026. godina. Godina providnog zida. Godina kada će prema rečima babe Vange čovečanstvo skinuti poveze sa očiju. Godina kada će koža prestati da bude granica. Godina kada će laži postati bol, a istina oslobođenje. Podigao je glavu i pogledao u tamno, oblakom prekriveno nebo iznad Sofije. Nije ostalo mnogo vremena. Vidjet ćemo. Svet će videti i možda upravo sada, dok ove reči pišem, negde u svetu neko već osjeća nešto što nikada ranije nije osjećao. Možda se zid već polako ruši. Mediji širom sveta od Evrope do Azije prenose brojne interpretacije Vanginih proročanstava za 2026. godinu. Pominje se susret sa vanzemaljskom civilizacijom koji će se navodno dogoditi u novembru, što je dodatno raspalilo maštu javnosti, naročito nakon skorijih izjava američkog predsjednika Donalda Trumpa o UFO dosijeima. Sa druge strane, istoričari upozoravaju da je figura Vange često korišćena u propagandne svrhe od strane komunističkog režima, te da su mnoga njena proročanstva vremenom izobličena. Istraživanja također ukazuju na to da Vanga nije ostavila pisane zapise, već je većina onoga što znamo došla od njene nećake Krasimire Stojanove i sledbenika koji su dokumentovali njene vizije nakon njene smrti. Bez obzira na to, simbolika providnog zida i kolektivnog buđenja odjekuje kod mnogih kao univerzalna želja za empatijom, razumevanjem i krajem nasilja u svetu koji se suočava sa brojnim krizama. Da li je 2026. godina zaista prekretnica ili je ovo samo još jedna priča koja hrani našu potrebu za nadom? Odgovor na to pitanje možda više nećemo morati dugo da čekamo. Ovo je priča o tajni, o veri, o strahu i nadi. Priča o čoveku koji je čuvao tajnu do posljednjeg dana i o ženi koja je videla ono što mi ne vidimo. A sada kada ste je čuli, postavlja se pitanje: šta vi mislite o svemu ovome? Da li verujete da je moguće da čovečanstvo doživi ovakvu transformaciju? Da li biste želeli da osjetite tuđi bol ili strah? Da li ste spremni da skinete povez sa svojih očiju? Napišite u komentarima. Lajkujte video ako vas je ova priča dirnula. Podelite je sa nekim koga volite, jer možda baš on treba da čuje ovo. Hvala vam što ste ostali sa nama do kraja. Veliki pozdrav, do sljedećeg videa.